네, 이거 더 쓰나? 자, 어, 마시 도사다. 마산, 노. 헬로 보이스. 넥에 니 비트 스토어 라이크 엄마 샤메 브리가 엄마 비트 나다 나무쳐 엄마 류데 다시 다토 니 네고 네? 아 우와익 쟤게 다 우가 센토 무지코 Mene krenut. Zirone, pa di si Zirone? Sad je bacio naziv i eto ti ljudi. Ne, si lud. Samo staviš da je Battle Pass giveaway, neko će napisat kao Battle Pass giveaway. Vidjet će live. Doće na kanal. Lajkat će, šerat će, gle ovaj će dijelit to. I možda budemo došli do 100, ali bit će i bez tog, mi se ja i basi dovoljili, da ćemo kao radit ta ova GV. There are plenty of work if you know where to look. To ne znam kako se to treba riješiti. Al treba, ne, pa rekli smo ja i Basi da ćemo raditi 5 kao ovih. 5 Battle Pass-ova. Nije to niš clickbait, nego baš smo rekli da ćemo raditi. Ali ono, probat barem, si tu Basi? Basi? To znam. A, dobro. Ja. Samo da vidim da li mi igrica šljaka. Dobro, šljaka, samo mi FPS malo. Čekaj da vidim da li mi je nešto upaljeno. Nije ništa. Ovo je ugašeno, ovo je ugašeno. Bas je tu fizički, a ne psihički, a da. E tako da si tvorim chat. Ne, ja tu, samo žvačer mrku. Žvačeš mrkica? Mrku žvačem jer sam malo gladan. Ne da žvačem mrkica. I onda žvačeš mrkica jer si gladan. Da. Si kad probao, se ne jesu mrkva. A?
ćeš igrat, probao najest od mrkve. Ne, probao sam je samo jes, a najest od mrkve ne. Probaj. Pojest ćeš je pol kila, ali pola dana ne ideš bi glan. Nema šanse. Možda kako ti zasiti. O, momo. Da. Te probaj. Zatvori. Ne, probaj. Ali nema je... Nema je prekasno na večer. Onda se probudiš. A znam da. Moga Battle Pass GA šalice. Ma glej, ako dođemo na 100 lajkova, onda ćemo raditi giveaway. Da, da. Tako, šerajte, šerajte prijatelji. Meni osobno najbolji streamer. Samo pogodi kje to napisa. A? Jednu šansu imaš. Noizi, ovaj, nakon live-a igram Rogue. Da. Magari sam mislio ovaj... Mislio sam nešto ti pametno napraviti u svom životu. Ali, gledaj, možemo reći da je i to pametno. Ako ništa drugo, zabavno. A je mi se alata daje u ovoj igri? Ne znam. Valjda health. Health dava. Da. Nema pametnije od Rogue-a. Ima gym style. I možda vidi dim je cura i to da me ne znam. Šta sam dobio? Aj, SMG. Strašno. Aj, Noizi dođe igrat Fortnite. Dobra ideja. Jo, šalje mi ove... Či Zorz, di si Zorz, pozdrav. Prozora majka bujka. Neće delat. Vikendi su za cure četvrk, tak ni vik. To mi je još neko bio rekao, na delu mi je neko to bio rekao. Sa rekao, onda ti mora da imaš super odnos sa curom. Da. Frajer vidi, curu svaka dva tjedna. A ima 38 godina. Ka majka. Pa ja, kad je vreme da se oženi, da živi skupa s njom, ne? Ne. Ja rekao, neđu ja to, te ga slabi ga. Gle, nekamo se kroz neku cijev izašao. Gal, pozdrav. Haj. Kroz neki kontejner. Di sam ja? Pa, tamo di si bio prije. Tu je medkit, ko se interesira. Evo, skup iz Trijanih, ja sam iz Rijeke. Skup iz Trijanih. Ti si blizu, ti si... Valjda skup iz Trijana. Ma ne, to ja, to jest Bas i Noizi vole ovo, onako pričat, pa onda... Aj, 1v1, aj! Sad me dodaj! Skupljaš ti možda medkit? What? Si čuo? Ne. Imam dva ova koja se bacu pod ova kao slurpa. Imam 6 minija. Dobre, imam 3. Kako zoveš Fortnite-u? A evo, iz 3A 03 i veliko. Kad ću biti sudac? Ko zna što ne? Nije YouTube Istrijan, samo Istrijan. Ljudi, like live stream, idemo na 100 lajkova i onda dijelimo ja i Basi 5 ovih... 5 Battle Pass-eva. Dakle, noizi spava, aj. Crazy! On 240, hz, dodaj me. Oj, doktor. Noizi, izbriši, molim te, sve videe s kanala, please. Da onda bar ne povjeri da si to ti.
Koliko bodaš imaš vareni? Ne znam. Nemam pojma. 1800, 700, nemam pojma. Ja sam peta, ja isto, ja mislim da sam peta. Nisam igrao danas. Ljudi, ma vidiš ti kog? Ili smo mi... Ovo, čekaj, nešto mi je zalagalo. Tu je bio Kalaš, to mi treba. Kalaš je zvjerka u ovoj igrici, majke mi. No kada smo rekli, nozi ćeš doći igrat u ovoj Fortnite munjeni. Ma nek su taktikal vratili. A da, neka su ga vratili, ali po 20 damage-a to što on dava, to je strašno. 7, 8, 8, 8, 8. Toko da brojiš. 7, 1, 2, 3, 5. Mala je banana, ali je. Ako mu daš iznad 20, to je već veća matematika. Šta si ti to napravio da je sve često pokazalo? Se vidio, trik, magija. Ghost no skill gun. Zona. Ma ja, da, idemo u zonu. A inače možeš neke od ovih umjetnih inteligencija pitat, što često baš. Aha. Kako si rekao da se zoveš? Evo gore je napisao Zorđi 3.03. Evo ih oni botovi ispred. Sad ću pol šažera potrošiti na te govnare. Ma ne mogu ja ovo zaobići. Joj, koliko ja zlata imam, ej. Ja imam 628 zlata. Možemo kupiti šta hoćeš. I to ne jednu stvar. Nije ovo skup Istrijan ih. Ma kako skup Istrijan ih? Ne kužim. Ne žišku pitanje ja. Možeš skupljat metkite ili bigove, nešto, please. Imam minija. Tri, koliko? Šest. Dobra, onda ću ja bacit. Da si uzmem pištolj. Pa si se Istrijani. Ma ko? Ba ja i bas, i Noizi. I Zorz, maybe. Yeah, da, Zorz. Ma ne. Basi tonen. Ah, jes, pištolj. Ma, najbolje oružje, vjeruj mi. Ispred nas na 20. Gledam! Evo, tonen. Šajinja vidjet, di su oni. Idem im pravi doći za leđa. Aha, vidim. Mene mislim... Ovako, po nekom skillu rekao bi da su botovi. Ili da se čekaju međustavno. Ne
Evo vidiš, pištolj rješava stvari. Jao botino, daj molim te vid brić. Muši, da te ni čut. Gdje je onaj drugi kog se... Ili je to to? Šta je ovo? A niš. Mislim da sam riješio... Wow, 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 drugi lik. 37, 37 dobi. Ide na njega. Wow, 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 drugi, drugi, drugi. 37. Knock, knock, taj, knock, taj, knock, taj. Iza leda tebi, led treba leda tega. 37. Jedan je ispod mene. Ovaj će dići dizat, ići dizat, 100% garantiran ti. PM big. Nećeš ga i dignut. A ni ovaj neće dugo. Zašto ovaj ide s autom? Aaaa, riftali su se. Sisine. Di si, din ček. A čekaj da ja uzmem snajper ili nešto umjesto pištolja, mislim da sam riješio challenge. Imam vi jedan ako smeš, ma daj, to samo botovi rade. Šta te igrate proti botova ili? Ne, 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 nego su loši igrače u duosima obično. A ozbiljno. Tu i tamo naješ nekog dobrog i ostalo su... Loši igrači. Ljudi, prošerajte live stream. Gremo na 100 lajkova za GIVG. Drugačije ne znaju. Ma ko drugačije ne zna? Ne moraš grab kontra. Mi to ne toliko loži, dobro smo mi dobri. E pa to da. Mi smo previše dobri. Ili drugi samo hejtaju. Hejteri! Dobrad. bam te ja captain. Opet si, opet si išao. Accepted, valjda. Dobro, accepted, dobro, accepted. Accepted. Pojačaj Basija. Basi, pojačaj se. Ja da se pojačam, šta ja sam pojačaj. Ti? Ja, da, ti, da. Evo, sad ćeš ga čut. 100% ćeš ga sad čut. Ma ne trebaš ga čut. Ni, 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 to su pravi likovi. Au, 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 to sam napravio. A ni, to je bot, to je bot, to je bot. A onaj koji ne daje niš. Evo, otvorili su drop, da. Al, to dva tima tamo. Idemo na njih. A ne, evo. Ili idemo. Jer to je, jedan od toga je naš bounty. Da. Ja bi išao samo na vrh kuće. Pa, iznad njih. I onda ih roknuti. Evo ga, penje se, penje se. Kamo? Ha, nemam pojma. Kaj nemaš pojma, penje pa, se, kamo, pa nemam tu, pojma. Tu vidim izgrađeno. Pitaj ga di se penje. Evo, na dno je išao. Evo, 37 bil. 37. Dolazim, čuvaj, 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 čuvaj. Ne, drugi lik, to je njegov teammate. Kako je? Ja se bilo. PDSP dobio glava. Hila se, mrtvi oba dva. Imaš minije? Imam. Ajde, imam ti ja big. Za tebe. O, dropat ćeš mi jedan big. Rješeno, rješeno, 2 na 1, to je easy win sad. I EAS-y. EAS-y. I još znamo di je. I još znamo di je, da to nam je bounty. Samo gledaj rubove zone i to je to. A čekaj.
On će bit se skrijati u pjesku, 100%, da. A možda i tu unutra, u gradu. Aj mi prihvati, da. A u pjesku će se skriva 100% negdje. Zato ja sad gledam pjesak, ali... Ali zona ga sad puša, ajmo mi nazad jer ga zona puša. Pa dobro, on je onako ovako mora nama, da. U pjesku je 100%, a u pjesku je 100%. Ja mogu sam uzeti snajper za no scope probat napraviti. Da! Evo ga. Mislim da je to bot ovaj. A da, bot. Kako se zakopa u pjesak, gledaj, samo stojiš. I propadneš. Ma čekaj, Zor, zašto tebi svaka poruka koju ti napišeš je kao sakri ili prikaže, to mi nije jasno. Doslovno svaka poruka. Šta sam dobio? Niš. Lucija, pozdrav. Evi sub. Thank you so much. Sub, like i uživaj. A? Hojte rano... Hojte... A? Šta si ti rekao? Ja nema svjetlo. Koje svjetlo? Da te osvijetli, da te... Pa imam, gledaj. Ispred mene. Thank you for subscription, bi rekao Basi. Lucija, hvala puno na subscribe-u. Thank you for subscription. Hoj terenu, ovo vam je prelako. Si čuo? Ne. Hojmo arenu. A ne, u areni bi nas našamarali. Imaš neki ACC za PS, bar jedan skin, please, FRE. Gledaj, dijelit ćemo Battle Pass. Ako dođemo na 100 lajkova. Lol. Tako da, prošeraj ovaj, kako se kaže, kanal, lajkaj. Ako dođemo na 100 lajkova, onda možda i ti dobiješ Battle Pass. Ali to trebamo baš prošerat, Basi, taj giveaway. Trebali bismo staviti na... Napraviš kroz 5 videa. Da, i kroz vide i na Instagram objavimo post i onda stavimo kao, ne znam, da i drugi, ne znam, koji te ne prate da im dojde u... Daj meni Battle Pass punci para, gledaj gdje mi se javlja, ej. Glej, Kimi se javlja. Napravit ćemo neki plan. Reći ti ja sve polelajva. I reću Alenu neka story kao sliku za Battle Pass, 5 giveaway-eva, istrijan Basi, koraci u opisu, stavit ćemo subscribe na moj, na tvoj kanal. Stavit ćemo kao kad će točno biti izvlačenje te giveaway-a. Moramo staviti, na primjer, danas ćemo napraviti sliku i stavit ćemo u nedjelju. Ćeš moći u nedjelju. Evo. Namestite, giveaway meni koča Orša Dela. Ne, nećemo namještati. Poćemo random i to je to. Ma, ja sam mislio... Repo... Znači... Preko mojih videa, u svakom videu kažeš aktivanje giveaway, 5 battle passa, ovo da, ono. Pa da, u svakom to. Videu možete dobiti jedan battle pass, koraci su ti. I ovaj... Pa to da, ovaj, to. I onda ne znam. I onda, ne znam, spomeneš u stilu, jedan dan će biti preko videa izvučeno, jedan dan će biti preko Instagrama izvučeno. Redi, stavno. I jedan dan će biti preko tvog ili tako nešto, kuđiš. Tono, pozdrav, Prok, di si, proče?
Ako neko želi pomoći to s giveaway, imate dole za donacije i donirajte. Ko ima viška parica? No? Si stisnuo ready? Bas, kako je radiša? Da. Jedno šta radi na JT za preglede su giveaway i kasno mi da, slažem se. Sad se tiče vode, da, definitivno. Ovo što prvo da YouTube kanala čuo sam. Noise je to rekao, mislim. Čekaj, nu invite ću te ponovo jer mi je sve zbagano. Da, meni nešto. To je definitivno prok. Ma da, ali ono kaj sam ja rekao na svom live streamu prije pola sata. To je samo zato jer je nova sezona i taj jedan dio i zato jer sam se ja tek počeo nazad snimat. Da. Inače se stvarno to ne radi jer preko ti giveaway ja ne napraviš nikad niš. Ne, ali jedino tako se skupljaju lajkovi, pregledi, ne znam. Ti, pokloni jedan PlayStation, napravi mjesec dana i ćeš vidjeti kako ćeš jedno 20k na raz. 100%. Ja sam samo kad je to kocka. Ja sam tako nešto mislio napravit, kao PlayStation 5 giveaway i mjesec dana i ga konstantno dijelit i probat vidit, zamolit ljude, ne znam, u stilu Archer, gle Archer, ako biš mogao reci da ja radim giveaway PlayStation 5, pošalji mi ljude, kaj možeš, okej. Okay. I diba, moja njega pretpostavka, narasu biš, ne znam, 20k, samo tako. Da. Si stisnuo ready? Da. Yes. Da. Čekam da ja idem restart igricu jer mislim da... A evo ga, idem samo na WC. Zor, sam sebi bi namjestio taj PlayStation 5, jer ako bi ja napravio giveaway s PlayStation 5-icom, ne bi ga sebi kupio, da pače što ih ja sebi nisam kupio PlayStation 5. Ali da bi bilo dobro, bilo bi, ali ti je to toliko, su ti šanse 50-50, da bi ti kanal naraso 20k, ali da biš uspio dobiti 20k i od toga 1000 aktivnih ljudi, to bi vredilo. Ili tipa u mom slučaju što želim pokrenuti lifestyle kanal i da tamo uspijem dobiti 20k i nekakvih 10k na Instagramu, to bi zlata vrijedilo, ali s druge strane ne mora značiti samo zato jer je to jedna PlayStation 5-ica da bi stvarno ljudi došli. Ja se sjećam kad sam imao 500 subscribera, davo sam na poklon HyperX Cloud slušalice i s obzirom da nisam bio toliko aktivni youtuber dobio sam, ma ne znam, gledaj, ubite me, 200-250 subova. Drugi put na 1000 radim giveaway, radio sam giveaway nekakvih 10 eura, 10 eura giveaway, ne znam, nečeg je bilo na Steamu ili tako nešto, kao neke igre. Klaudice su koštale 70 eura, a ta igra ili šta god je to bilo je 10 eura. Isto broj subova, isto. Šta ne znači da ako je neki bomba giveaway da ćeš dobiti nešto brutalno puno ljudi. Jedino da se stvarno uključi, ne znam, i Fićo, i Archer, i ne znam, uspijem još nekom nagovorit koji je dosta aktivan. Onda možda i da. Protect bus i bot. Kevin, izvan live-a. Izvan live-a. Kad završimo live, onda ću te pozvat u party pa ćemo igrat. Ovako u live-u ne. Gdje je onaj bot išao? Pucao sam ga zrni nesim GN 2 dana.
Noća za sam ti rekao da najprije sve staviš na privatno. Ma, to tebe neko pucu. Da. Onaj bot, ili? Nije to bot. Aquaman. Kojak? Mystery Sad. Abo. Može u 7 sat. Ma da, sad ćemo točno... Ne znam, kad ja budem mogu, ja ću te invitat, kad budem završio live, sad kad će to biti, ne znam. Ti ako budeš u igri, ja ću te invitat, igrat ćemo 1v1. I to je to. Da, niš. Eliminate. Opet imamo nekog za eliminirat. A di se nalazi on? U holiju. Šta ćemo ići u holiju, a? Mislim da to, ne, to stavi kao za eliminate najbliža osoba ima nositelj. Kao koga trebaš eliminirat. Ali mislim, nemam blage veze, ali... Dobra stvar je. Mislim, da, da, da. Hello, pa di si križić? Križo... Legenda. Ljudi, like, lajstim mi još 2 lajka do 20-ke. Easy. Ali to bi baš moglo privući ljude, ove giveaway-evi i to. To trebaš samo staviti u naslove svaki put, giveaway, na 100 lajkova, ne znam. To i ako neko dođe, dođeš, a? Staviš, ne znam. Da, da, to ti je neaktivno ljudi. Ma znam, to je, ma znam. Ali to opet... To je dosta na kurčin. Ali opet ako imaš subove, pri, ono, izlazit ćeš u rekomende da je više i to, pa... Da, ako ti gledaju video. Da, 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 da. Video. A može ti napraviti totalno i suprotno, znaš ti to? Šta? Tipa da ti ti ljudi, ajde, pogledat ću njegov video, s obzirom sam se subscriber radi giveaway-a. I ulazi ti u svaki ili svaki drugi video i ti pogledaju doslovno 10 sekundi. Da, i to ti može napraviti štetu na kanalu. Šta da? Da, da, jer ti je, radi toga da će taj tip videa ne prolazi dobro, pa ga neću šerat. Kako je to primjer jedan Fortnite ili nešto tako, kad igraš svaki dan, to ti može napraviti ogromnu štetu na kanalu. Da, da, da. Tipa ne znam, u tom stilu da recimo, ali sad govorimo više o brojci da dijeliš jedan PlayStation 5 i da ti dobiješ 20k ljudi. Skužiš, i da ti 10k ljudi klikne na video i ovaj i pogleda 10 sekundi. Taj video ti neće proći. Ok, taj video će imat 10k pregleda, ali neće nikad imat 50-100k. Nikad. Da, da, da. Kožiš. Dakle, kad je sad live na Trovo? Ne. Mi planirao sam ići na Trovo, stavio sam anketu, ali ne znam. Mislim da nećemo ići na Trovo. Ti biš bio dobar za Trovo, jedino ako misliš 24 sata stream. Da. Ne baš 24, ali 10-12 sati svaki dan. Da, da, da. Dobro, ili streamat onako za zajbanciju, ali tamo uvijek dolaze notifikacije. Uvijek. Non stop. Da, ništa ne znao. Znači, samo staviš, samo followaš, ne trebaš, jer subscribe mislim da košta, ne znam. Da, znači, samo followaš, šalje ti, znači, ni zvonce, ni niš, samo ti šalje notifikacije, znači svaki put. Svaki put, znači ja od svih dobim, kada krenu ja od svih dobim notifikaciju. A na YouTube-u dobim svake 2 godine notifikaciju da neko live ili... Zato sam planirao, mislim ne ono da ću ja i sad zarađivat na Trovo, nego... Da će nas možda biti više na Trovo jer dolazi notifikacija, a tu na YouTube-u... Ne dolazi ništa. Oh, ja. Svaka 4 sata ti možeš poslati notifikaciju i možeš napisati poruku kao dođite na live itd. Onda bi možda tako vredilo razmisliti. Pa to ti kažem, ja sam odmah, je jutros, ja sam jutros planirao aj iću na Trovo, stavit ću anketu, možda će neko kao glasa da bi kao bilo na Trovo i poslije sam vidio 5 glasova, ali kao 5 za da, 5 za ne, ali opet... Ne znam, vidjet ćemo.
treba staviti na YouTube ili nešto i... A na YouTube štampat videa van i to je to. Ajoj, di nam je lik, idemo tu. Idemo na tog lika ka bounty. Trebamo 10 put bolju kvalitetu. I to, Dino. Ne znam, nisam pametan. Bounty complete. Ja, gdje sam ja ostao živ. Aha. Mene zanima, ki tu tebe carries? Nemoj križno, ja sam ti već rekao po 100 put da se naučiš pisat. Projeci napad. Ko? Ma ne, nego križ uvijek kad dođe on nešto počne pisat, a pol riječi ne kužiš jer piše kriva slova. Se desi. Se desi, da. Ne. Ali baš u svakoj rečenici... Imamo još 30 sekundi za ovog frajera. Šak od mene imamo jedan ne. Evo ga, hvala Bogu. U 20 sekundi imam da ga uzim. 30. Evo ga, bravo. A botovi, šugavi. To je to, evo ga, dobili smo. I to u zadnjih 20 sekundi. Ne plesat, majmune. Uz minija. O, dobar dna. Pa dobar dna, fjuze. Imam 3 biga. Like the live stream. Ja imam 3 medkita, jedan slurfish i jedan... aim na nivou. Ma aim je katastrofa. Sad kad sam išao gažem tu u blizinu... Tornado 4, da. Mislim Tornado. Ljudi, like the live stream, još jedan like do 20-kici. I onda idemo na 100. I šerajte, dajte, no, molim vas. Nemojte da vas moram molit. Jedan u zonu. Ajgo. Imaš tu ovaj... gljive. I ljude, na 110. A možeš označiti to tako da... Samo mi pingaš. Na istu. Sad čekaj. Ne mi koordinate govorit, ping. Aha, je li teško. Jer ja dokle gore gledam di su ljudi, prođe 2 dana. Odmakni se od monitora, pa ćeš vidi lagije. Ne mogu se odmaknuti jer onda neki imat stol. Aha, I see it. I see these bitches. Evo 43, evo ga, aim na nivou. Aha, hejteri! Idem ja s druge strane. Hejteri! Aha. Šta sam ja rekao? Samo vi hejtajte. Hejteri! Ide nam zona. Chill. Gle, mini, medkiti. Ja sam uzao skar. Će bit sutra live. Sutra petak, da. Ja i na Instagramu isto uvijek napišem kad sam live, tako da... Emi za sirote, gle ga križo, molim te, ki mi se javlja. Evo ih ovi, opet ovi kurci. Bap. Jedan manje. Znači, jedan šažer. Gle ga! Ma kega ti putaš, majmune? Ej, zona me puša. Ja imam 1000 golda, basi. Dobre, gađemo ti. Ma klepan te, ajde. Ajde, molim te, ne gubi se. Oh, I saw. You saw that? O, pucaju se. Odnosno, neko njega puca. Je sam. Ne vjerujem. Ali neko njega puca.
Ako je sam, ja onda ne znam šta mi čekamo. Okej, oprosti. Napeti igraču. Oprosti. Nisam htio, a ne, dvojica, vidi ih. Pohodi drugi put, please. A jebi ga. A zajebavam se. Odmah te riburine. Slurp fish. Da, da, za... Ouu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 
Evo, ukrao sam ti jednog. Evo ga drugi iza. Evo i drugi. Dobro si ti to da. Hvala ti, prijatelj moj. Ne, ne, ali na tvom streamu to izgleda super. Na mom streamu čeće 5 kilova, a realnih 10. Oh, what the fuck je ovaj snajper, ej. To je ovaj thermal od ovog. Ma goli shit od snajpera. Mogao si mi označit džubre. Pa dobro, rekao sam ti plaža. Nisi, nego sam ja tebi. Juh! Ej, meta kasni pol ure dokle on dođe do njih. Trebam gađat u haus da bi im pogodio njega. Evo ga, 110-ka. Sredje pa mi je stao na mjestu. Kako se čuje, ej. Bum! Tiješ jedan, jedan sve jesno. Jedan mi je bil... Ba daj, ne gubi se. Nemoj, o, bam. 110-ka drugi. Daj, molim vas. Samo pogledajte, aim, sve će vam biti jasno. Nok. Pa da, kad to narihtam. Joj! Kako me to nervira. Kako ti je razbio zid? Ja sam si ga razbio sam, ako ćemo juštvo. Jes, jes. What the fuck? Iza nas, sve smo mi došli. Čekaj da ubije najprije ovog, pa ću ići na ove druge, no. What the fuck je ova ribetina, ej. Wow, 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 čaj to sad? Ma, ne seri da su i to dodali. Evo ispred nas, 150. Šta da uzmem, metkite, a? Skoro na početku. Ma da, 50 metkite ću imati, ajde, ni problem. Šta idemo vinat, još jedno, a? Ma di na početku plaže. Ovo je kalaš kurca ne vredi. Ma kalaš i zvijer. Samo treba znat pucat biš ti rekao. 110. Nešto meni nije prezno. Get him, get him! Knock. Nice. Joj, kako ovaj snajper dobar, ej. Da, do prije 10 sekundi sam rekao, koji shit od snajpera? Ma ne, samo, no. Samo ako na... What? A čekaj, čekaj, igrica mi je stala. I meni. Tebi, a? Ti samo trčiš mjesto. A tebi je krenulo ili? Ne. Ma će me izbaciti ili će mi samo ovaj crveni X pokazati da mi je internet ripnu? I meni i tebi. I tebi? Znači ti se ne možeš kretat. Ha, top. Live match. Ne live match, pa čekaj malo. Sada čekam 5 minuta. Ma odbaci, to će sad doći nazad. Pa ne mogu tako, gledaj koji game smo imali i sad moram. Križo, vidim koliko pratiš njegov kanal. Džubre. Baš džubre. A niš, gledaj, ćemo trebati lift. Kako igra, ne, vidi, vidi, grade, 1-2, 1-2, 1-2, krug pod, krug, ne, zid pod, zid pod, zid pod, rampa, op. Vidi van dio prvo. I coming. Wait. Me. There was a problem. Network connection loss. Da, radi vas. Ste mi dobro, ljudeki.
ne znam, možda neki imaju neki onako loš dan, možda su dobili jedan u školi, možda i ne ide, možda, ne znam, ih je pustila cura, ne daj Bog. Ne znam, svašta se mora desiti. Ali zato sam ja skoro uvijek pozitivan. Pa ajde! Kako mi je ovaj kreten izašao van? Evo, da nas to nije sad zeznulo, drugi win. Ali nećemo to računati kao da smo izgubili, nego nećemo uopće računati da smo igrali game. Okay. Peki, ne, samo dva korte. Game-a smo odigrali. Ma ne, igrali smo ih mi jedno 4-5. Al' kažem. Prdnu sam. Hvala Dino, šta si mi rekao da si prdno. Evo, puno znači, doprlo je mi je do srca. Čekaj da počnem plakat. Kakav frik. Kakva je sezona, jel valja to šta? A čini se zanimljiva. Čini se zanimljiva. Ima puno novog sadržaja. Da, ima dosta tih nekih stvarica i tih. Al ono. Je šta je, nije loš, ajde. Marta, di si Marta, pozdrav. Hello. Ko inače, strašno nešto. Ma daj, pa nećemo do... Daj, ne idemo tamo, idemo Pleasant, ajde. Dobro, prosti, šta sad? Šta ma ne, to malo mi je dugo za leti. Gaj, Marta, smo se dogovorili za ovaj video ili live? Kada pitanje na to da dogovorim s tom ženom? Jel se isplatio vratit nazad? Ne znam. To ti trebaš vidjet. Od koje sezone igraš? A igram ti od uvijek. Ali baš od uvijek ti igram. Ma čekaj, su to oni opet promijenili mapu ili... Ne mapu, nego izgled. Mislim da nisu. Ta, znači vidiš gore ova kao mini mapa. Basi. To ti je od starih sezona. Ova kao... Za... A mislim, mini mapa je od starih sezona. A lendaj mi tu, please. Hvala. Hvala što se lendali tu. Da Marta ćemo snimat video ili live streamat neku foru, neki clickbait, kao najjači par na Balkanu, neki kurac, da ispadne ono, seksistički do kraja. Je rekao, clickbait, seksistički. Clickbait, ali nije clickbait jer kako ćeš drugačije, najjači par. Ba. Ne par kao u vezi, nego par kao muško-žensko. Ne uzme, to ti je super ideja. To je dobar clickbait. Pa da. A ne, a super ideja. Mogli bi odigrat rundu neku zajebanciju. I to za video brutalno. Ima njaj prvi dio videa, ima ona svoj dio. Znači kao tipa dvije runde. I lijepo ja pošaljem neki ljudi, a ne pošaljem meni ljude kao. I super napraviš video. Da. Daj Dino. Prestani srati i dođi igrati. Ovaj, instaliraj ovo. Wow. To je zbog drugog hausa, a? Sad ću ih ja... Ma, rekao da je prdno. Aha! Pa moj čovjek. E da je samo tvoje bi bilo dobro. Ali otkud meni 500 stvara? To mi se nema mi smisla. Wow, ej! Kako skače, ej! Ko neki kengur. Paraša. What? Oh, drugi. Dvaj, šest sam ti ga pogodio. Samo, a? Raši u mene. Samo mood runner, ma daj molim te, kakav mood runner. U stvari to sam nisam skinuo, ali... Ša dvojica ili? Jedan je sad ispod mene. Sad ja dolazim rokati. A ne, novi tim je to. Evo, taj ti je low. Kako ga nisi ubio, me zanima. Jer mi laga igra. A, lagati. Ne mogu pucat! Dobro, ajde, ubio sam ga, dobro je, mir. Mir, niko nije kriv. Au, fuck, oni botovi su iza. Au, štf.
Šta sam ja sad rekao? Dečki, ajmo roguje! Ma neću ja roguje sad. Ali basit je vjerovatno. Evo pravi traša. Sad prvo ću ga nos kupaj. Evo ga. A fuck. Loot je. Ma makni! Uff. Pa mi dajte medkit. Koji si ukro. Ma ja sad sam ja ukro. Ti treba minija is. Noizi, ja sam za. Ah, šta sam reka? Pa kakad je dobra igra? Pa dobro, pa nisam ja reka da ni dobra igra. Dobra igra. Ja nam je gušt igrat. Plaselin sal game. Dino ne seri. Dobra igra, lijepo mi radi. Joj, opet oni botovi, joj, bože. Kaj dobro. Ovi botovi su dobri za headshot pucat. Da. Za te... Za te full udaljene. Aju, ali nema metka. Za? Za niš. A dobro, ja imam 95 za AR, 32 za shotgun i 5 za sniper. Ja imam 4, 37. Uzet ću ovo, bar... Jao, 1000 golda imam. Ma zašto imam toliko puno golda svaki game? Se to dobiva na killove te goldove ili ša? Mislim... I don't understand. Moguće je da je tu negde neka... Kad buš mogo... Ja, odgovorio i na Insta valjda. Gle, tu ti ovaj novo smetio shotgun ako ćeš probat. Yes, please. Thank you very much, monsieur. Ali ti ne bi preporučio, definitivno ti ne bi preporučio. A ne, za moj internet ne sigurno. Ne, ma za sve tvoje ne bim ti preporučio. Za tvoj znači, dobar ovo... Ma, probao sam snajper i bolje da ga nisam ni probao. A mama, to su opet neki botovi. A to su ljudi. Čekaj, probat ću ovog snajpat. Oj, na 105 metara udaljenost ga moram snajpat. Da, Dvojec, neko je nekog sad... Koku do ne? Uuu, ova dvojica će nas izrašat, ko mlade majmune. 105 dobio. Wow. Joj, nemam municije za... Skupa, vjerojatno. Pa da. Ova desna... Nisu, finiši ga. Ma ne, jedan drugi... Imaš municije za snajper, plase. Sad se jebi. Sad ja. Klasika. Ovaj se hilo ispod mene. Ranje se ti jako ovo. Uuu! Osamdeset. A, promašio sam ga. Gdje ovaj drugi? Zaki sve gori? Zato jer je to takav shotgun. Sam ti rekao smetje. Ora. Ha? Za zonu moramo ići. Ništa od toga. Municije za snajper imaš ili nemaš? Iman. Evo onda ćeš mi dropat. Tu odi, trči nas dobra. Ispod nas si frajer, ja nemam materijala za gradi tako me počnem pucati iza leža. Ugli jebot nija. Nija moj prijatelju. Sređe pa si mi rekao da si mi drop ovo municije. Pa je rekao sam. Mene pucaju, samo da znaš ono, čisto informativno. Al ti ne mogu pomoći. Evo jednog sam oko, od zone. Drugi dobio 50. Evo ubio oba dva, dobro. Ništa, bacit ću snajper tja. U stvari neću. Kod mene li? Ha gledaj, ne mogu sad odmah. Sve peti. Raša me? Jesi ja. Ubio sam ga? 9 metkova imam. Nemam metka. Ja ne znam kako mi poubijemo toliko ljudi, a ja nemam municije za niš.
Ja isto, imam 29 metka za šopku i 38 za SMG. Ma ja ne ni to. Ja, ima dobro, ja imam 38. Imam za M-ku koju ne koristim. Sad bi mi dobro ne koristiš M-ku? Ne. Mi je, daj po, mi je zbagan chat ili... Niko ništa ne piše. Ja vidim samo Martinu za. A dobro, dobro, onda je, onda je, onda je. Onda je dobro. Sam mislim da mi je zbagano. Onda je dobro, nije dobro. Ma mislim, nije dobro, ali je dobro da mi se nije zbagalo. Ljudi, spamajte nešto. Ili, ha. Niš, ne, ni, ni, niš ne piše. A dobro, dobro, onda top. Mislim, da. Nije top, nego top, ono jer mi nije zbagano. U biti, nije top. Top, ali nije top. Ja. Ne, ne, Marta, odgovorit ću ti definitivno na poruku. I ovaj, i ćemo dogovoriti. Pištoljka. To, Dino, spamajte sobove. Evo ih likovi tu. Ovo, ovo, šta sam ja napravio? Evo ih likovi tu. Blage, nemam pojma di tu. Tu, na meni, tu. Tu, aj, na, na meni. Sad je mi malo konkretnije. On, on mi, on mi. Mislio sam da je ovo... Vjerovatno je ušao u pjesak, da. U pjesku je, čuvaj. Unutra je. Nije vanje, vanje. 37. 54, na, low je. Znaš kako je low? Znači, ultra, ultimativno low. Čak sam mu i uzao zid ovu. Ou, pa ova je zapravo imao sve što, što prije nismo imali. Tu je ovo Marto, ej, sad ću izbrisa poruku. Da ti moraš kerijati Srijana, daj, molim te, nemojte se zajebavat. Ovo je sad baš bilo uvreda. Strašno. Evo ti je ovo. Tu kupi ovo dvoje. Nije uvreda kada znaš da nije istina. Kapiš? Tu na 160 dvoje. A, vidim ih. Da pucam ili ne? Ne. Okej. Okay. Jel mu uzet nešto od ovih kretena ili ne? Čekaj, probit ću snajpet. Uuu, malo, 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 malo ispred njega. Malo, malo, Red Bulla, da me digne. Ujakle, a di si, ujačli ovo, opa. Uuuu! Ovo, mamo mu. Jednog sam nokovo. Gledaš je? Jesam. Baš mi je drago. Znam, hvala, mislim, hvala ti puno. Tu su metke i Big Shield, ako možeš uzeti. Pa... ne. Somewhere over here is knocked guy. Oh, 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 oh. Dignuti. Vidi ga, vidi ga. Ovo sam ukoro. Misliš? Ma ne, ma nisi, nisi. To je negdje zleđa došao taj metak. Sad ću ga snajpat. Ovo nemam pojma otkud. Aha, vidim. Uuu, i to ima on dobar snajper. Rokaj ga, rokaj ga. 35 je da... Vidi ga šta se kače kreten. Dolazi mu teammate kod mene. Teammate mu dolazi kod mene. Okej, nekoga je tago, neko... Da, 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 nekoga je tago. Ne, gotov sam. Gluposti radim, jedinu zonu, neću, neću se zajebavati. Ko Selma pucaju i zakopaj, to na nas... Zakopaj se u tlo i bježi. Kako to da arenu ne igrate, kaj vam nije to... Ma je, ali vas je rekao da neće, da neće arenu, da, da mu se ne da tryhardati, da mu se ne da igrati takvu igru. Mislim na arenu. Kod mene, kod mene, kod mene, kod mene, kod mene. Nije se healo, nije se healo, low je jako, jako low je. Ja? Nije se healo. Evo, nokan, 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 nokan. Oružje ne vredi niš za razbijanje. Tu dole ispod je. I know. Evo ga. Riješeno! Sad će dođi sa Koloseuma na, da, da, da. Na nas ili... Da, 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 da. Samo da si... Dole imaš me... Ma šta za, da je 15 HP-a. A čuj, 15 po 15. Gledaj, to je ovaj snajper, ma uzet ću. Stari iza nas, gore na 105. Tamo.
I see. 110, ne znam kako to nije bio head. Je to lik iza nas ili... Igrica te voli zajebavati. Da ih tagam, da ih ne tagam. Šta da radim, jer imam ovaj polo SMG. Ma pucaj slobodno ako možeš. Evo ga, noko sam ga! Taman je otvorio prozor, da. Hila ga nutra. Kaj da radim? Ništa, odavdje ne mogu ništa napraviti. Dobra, gledaj, ja pucam, a ti idi. Tu. Pa na njih? Da, ti rašaj dok ja pucam. Okay. Samo čuvaj da ne dobiješ headshot od ozada. Dobro, samo raš. Evo, mislim da će se stić. Healat. Da, healali su se definitivno. Onda dolazi. A možda i nisu, ne znam. Evo ga, 35, 52. Ali dobro, healali su se. Ali ne vezi. 35, bravo. Ovo je mrtav, to su dva tima. Dva, da. Evo, mrtav drugi. Evo, mislim da sam obojicu. Da, a nije ga dignuo, ne znam zašto. To je to. Kaj nije, gdje je drop? You like live stream, evo ga, iza lik tu. Oprosti, ali ne razumijem kirilicu. Sorry. Ne razumijem kirilicu. Sorry. GG, my dear friend. Dobra vijest je da mi imamo hard ground. Da. Dobra vijest je to, a dobra vijest je... Mislim, loša vijest je da ne vidimo nikog. I to još ako nam dođu iza leža, a ne vidimo... Tamo znam da je bio jedan... Iz... Evo vidim tu dole kod ove. Tamo. Jedan? A da, vidim. Vidim je... Samo jednog sam vidio. Da. Okej. Okay. Jedan dole. Jedan lagano u zonu. Jer vidim da ipak nije hard ground. Nego mi se učinilo. To je ovaj dole iz benzinske. Krči. Dobro. Ćete vinat? Ne znam, vidjet ćemo. Daćemo sve što na nju koristi. Kaže ti na ćirilici može pozdrav za Živka. Aha, pa hvala Bogu da može pozdrav. Veliki pozdrav Živka. Evo Jakle, ti mi ovo... Idemo možda tu piše, gore. Piše, šalom piše. To je sad trenutno najveći hargan. Za Luka? A može pozdrav i za Luka, ma može pozdrav za svih legenda. Samo se ti subscribe-aj na channel. Šta sam ja promašio, Bože me onaj saču... Ma gle, naš retardiran. Mrtav drugi. 2-2. Antonio Matas, pozdrav. Lovro, pozdrav. Dobroši ljudi svi na like stream, lajkajte, subscribeajte se i to je to. What? A, to je to. Gledam ja da neki pas laje, ali nisam skužio di. Kako je? Ba, ide laganica. Ja sam translator na srpski, može. Dobre. Vin za chat. Od kuci, iz Istre. Hrvatska. Ma je zvin, ma laganica. GG u chat dok se ne vratim, brzo sam nazad. Lajkajte da dođemo do 30 like. Do 30 like, da. Što je srat? Čovjek se iša posrat. Evo me. Ja kažem napiši GG, a ovaj Dino piše botovi. Ma Dino mi. Vujaklija prevedi. Prevađaj, vujačlio.
1000k. Evo, jedino 1000k sam razumio od ove rečenice. Lol. Rekao sam GG, a ne lol. GG. Može pozdrav za Luku i Živka kaže donirajte 1000k. Pa veliki pozdrav za Luku i za Živka. Veliki, veliki pot. Jel mogu igrat? Andrija, subscribe se, lajka i možda igramo izvan live. Sad u live ne, ali nakon live možda bi i mogli. Otvorit lobby pa igrat neki creative ili nešto s vama i to. A mogli smo iti arenu igrat. Dino si skužio sad u ovom pri lobiju. Vidi ga, gle. Iz starih sezona, prva, druga, treća, četvrta, peta sezona, mislim da su. S ovim starim. Hoću ja kreditit. Pa dobro. Otvorit ćemo lobby, Discord i ćemo se čuti. Ili možemo i ovako, sve jedno mi. I rokat. Aj trio, ne, igrat ćemo. Sad igramo duo. A kasnije bi mogli da. Ali ne znam da li će Basi htjeti. Arenu, ma Basi ti ne želi igrati arenu, Basi ti samo ove kao chill gameove. Jer opet ne znam. Da! Čekaj da se malo priviknem, pa ćemo onda roka trio ili duo arene. Samo da malo dođe u vode ove. Da, mora se malo taj building i mora malo vidjeti po desi koja je još ovaj. Trap meni nije bio na Z da ga je. Nije bio to na Z. I onda jednostavno moram po desi malo te kontrole i malo se. Lovro. Možda preslab kompjuter. Tomislav Pavić, veliki pozdrav za tebe, brate moj. Čujem nekog na leđima. Da, jedan je ispred nas, 1, 2, 3, 4... Gdje ćemo sletit? Evo, ja idem na tu, na ovaj house ako mi niko ne ide prije mene. Ne, glej, svi idu tamo, svi idu tamo, svi idu tamo. Tako da mi smo chillenzi. Easy boy! A ja moguće jer je komp... A da, onda ti je vjerovatno radi toga. Onda ti se vjerovatno radi toga neće upalit Fortnite. Pita zašto mu se ne može upalit Fortnite, a kompjuter iz V11. Vjerovatno radi toga, jer ti je dosta ono... star kompjuter. A Fortnite ide sve jače i jače igrica i onda vjerovatno radi toga. Ljudi, lajkite live stream, još 3 lajka do 30. L16, di si, bratence? Može li super pozdrav? Pa veliki super pozdrav za tebe. Bacit ćemo bandaže van. Me čuvaš? Da, da. Nego kad ne komentiraš, niš onda nije. Iman mini. E, to. E, imaš li ti mini? Ja like 30, eto je to, hvala puno. Kaj ćeš, baci taj tvoj mini ili ga izvadit? A mogu ja izvadit, ali neće biti mini, će biti big. Chat, realno komu vjerujem? Ne, ja ne pričam chaton, ja sad pitan tebe, okej? Nanka, ja ti ne vjerujem, kamo li da ti chat ne vjerujem? Ne, glej, i sad će chat stat u svoju stranu, i onda će opet Andrej... Dobro, family friendly, pa ćemo šuti taj da. Ja sam samo zavolio za iskreno mišljenje chata. Da, sad, Alanu. Ovi će me zgazit. Ja nemam shotgun, tako da će i mene zgazit. Ja imam dva. Shotgun? Pa daj! Tu kod mene. Wow. Lenda na tebe. Dobar, čekaj, zagradi se samo. 17, low, jako low. Ja isto sam. Ide još jedan na nas. Evo, nokan. Op. Još jedan. Si ubio? Ne. Dobro, čekaj.
treba mi šoca. Bravo. Evo je šoca, sjedni to je dole. Lezi dole, ma lezi dole. Evo ti big i tu imaš minije, gledaj, sve imaš tamo. Ćeš snimat pirotehnika, e to bi isto mogao, da, to bi isto mogao. To bi definitivno mogao tu pirotehniku i to. Ja, ljudi, lajkajte pa, live stream. Treba ti par tisuća kuna za napravi content. Ma dobro, neću ja sad radit, ne znam ja šta, ono. Jer mi svake godine uzmemo te petarde i to i onda... No. Toliko... Ne, nije, dobro. Koliko ti treba da nađeš mini? A gle, ako je basi pored mene, onda brzo. Ako nema basi, onda ću malo teže. Ja mislim da si sad tu negaj se zagljivio. Hvala si se sad izjavio. Da, ne znam da li si ti sam... Ne, šalim se. Mislim, nisam ja peder, ali ono... Kaj imaš ti protiv homoseksualca? Wow, sad. Ćeš uopće moći kupit, ma koga, pirotehniku, ma čućemo, ma nego. Vujakli, ako si tu, molim te, prevedi ovo, jer ne razumijem. Ili ako neko drugi zna, neka mi prevede. Daj, skini, kad bude filio live stream, skini te live stream, to ćemo napraviti isječak iz ovog. Molim, ma kako isječak? Ma kako isječak, ej? Alo! Ne, ništa. ja, ninde. Ja ću ga staviti na privatno, samo da se zna. Ja, i ja bi nisto putona na tvojem mjestu. Ne, mogu vjerovati. Ti da dvije kutije top scooter, daj, pošalji mi na ovaj adresu. Clip that shit. Kada ti čovjek kaže? A kaj, ja niš. Kad zna kako vi smo bolje, a i da kaže, ne bi bilo ništa. Kaj misliš da su ljudi otišli stil tada? A, vjerovo. Op, evo ga, dođi. Do mene dođi. I sad ćemo ići ravno na njih. Idemo ih ubiti. Oni će ići na kamion, dođi, oni će ići na ovaj kamion. Evo, 35 bijel. Da, i snajpom. Ne, minije, au, fuck. A ne boj se, još oni... Pa ćeš doći? Aha, ti si tu, jedan. Sorry. Jeben, ti nisam vidio drugog. Oh! Kaj je to sad bilo? Ne smijem, je iz 2010. Pa onda... Krepaj, ma mir! Vidiš, to si ti kriv. Već sam klipala, a jebi ga onda. Nema shielda jedan, Mene su snajpali to dva put. Joj, koji sam ja debil. Ja ću te... Lorene, di si Lorene? Zašto? Ej! Ej, skrivamo i sat vremena, dosta mi te. A dobro, oprosti. Ja se ispričavam! Ne znam da li da idem igrat... Solo arena. Igor, šta ti si igrat? A, idem igrat jednu solo arenicu pa da popušim. I onda mogu ići. I ja ća isto. U stvari ne, dok ne dođem do... 40 lajkova ne prestajem streamat. Laj stream da završi streamat. Ili Rocket, ma ne, daj, ne mogu popisati, a? Kaj govoriš? Ma šta ću sad govoriti? Kaj mi neđe pokazao poruke? GG mi je poslao poruku i mi ne pokaže Discord. Možda je izbrisao. Ej, moramo napraviti server, da. Ako neće on, moramo ja i ti. I imam ja jedno koji zna uređivati server, tako da... Ooooo, ne boga pugi! Andrija, da li me možeš dodati u form da poslije igramo? Andrija, dodaj me. Andrija, dodaj ti mene, jer ja neću dodavati. To je video 6 sad, neđe. Pa sa, ako vi lajkate, neće. Ako ne lajkate, onda bi mogao biti. Neću dugo, nima net. Ma, lagano pugi, ja samo lajk s njim.
Dobro, ćeš biti pola još tu ili ćeš ići tja? Idem još pola sata da igrate na dve runde ovog dreka. Dobro. I onda vjerojatno idem tja. Malo odmorim ja čeč. Ma ne, dobro, pa sve pet, nemoj se sad derat. O, evo ga, ovdje on. Joj! Koji ti je nik? Istrijan 03 i veliko. Neka neko napiše od moderatora. Ja ću pole prit igrat. Može, puki. Samo se subscribe-aj, Andrio. Aj, joj, šaj ide tu. 1, 2, 3, 4... 5. 0-3 skupa. Znači 0-3 skupa. Istrijan i 0-3 sve zajedno. Znaš šta je tu problem? Šta tu nema bot igrača i onda... Znate, malo mi je problem. Ma koga ti putaš, majmune? Ma koga ti putaš, majmune? Ovo, dobio je palabrnji. To mi se sviđa. Samo da se smiri. Da izčila malo. Wow, nema često. Ali sad ga ide rašat, samo da dobijem shielda. Ide na njega, polomit ga. Da uzet ću ovo jer... Bolje mi je. Strijanca, nek se zna. Hvala Bogu, to se treba znati. Evo, dosta mi je. Ne treba mi više. Jesam sada prenete od 354 pretplatnika. Aj, dobre. Sada krijeti ili neš? Ako nas bude više, onda bi mogli. Aj, čekaj, samo da prihvatim. Ako nas bude bilo više, možda i možemo igrati. Tamo gore ide na njega. Zašto onaj tek sad lenda ili je tek sad... Ma, nemam pojma. Tu je. Oh, what the fuck. Skoro sam umro od tog lika, ej. Wow! Ne. Jo, ja nisam skužio da ima shotgun. A, mama. Okej, okay, I see this bitch. Oh my god. Kako me nervira ovaj frajer, ej. Skriva se i puca, kreten. Bravo, šta bi trebao radit? Ma glika, peder, Provinat ću ga sad, ej. Je moguće da je on meni sa sivim taktikalom dao preko 50 na tu daljinu, ej. Ne, koliko sam imao? 60 HP-a. Ja bi mu dao 20, ako i to. Čekaj da vidim, da ima neko da bi igrao Create ili nešto. Moštarije su mi zapile, oj, to je muzika. Čaj je novega va Fortnite. A imaš dosta stvari, imaš, znači možeš se u pjesak... kao zatvoriti, možeš... imaš neka nova mjesta, imaš neki novi shotgun su dodali... šta su još dodali? Vratili su... ovaj... kalaš... pa su maknuli onaj... sve pumpove, dodali su charge nazad, maknuli su fire trapove, ostavili su samo bouncere. Crash padovi su tu, tactical su vratili. Znači, ne znam. Ostrimaj to do 9 pa da igramo. A more puki. Ješ kriva FIFA 27? FIFA 27 ću kupit. Mislio sam danas već kupit FIFA. Ali, to jest jučer na večer pa da mi se do danas skine pa da danas igram. Ali ne znam da li ću... Voice chat, samo da se zatvorim voice chat. Ali ću vjerovatno... kupit sad na Božić. Vidio sam da je na CD Key su 28 eura. A na Instant Gamingu je 34,5 eura. I sad ne znam di mi se više isplati uzet. Mislim, isplati mi se na CD Keys, ali mi je... Ne znam da li mi posla kod. Jer CD Keys... Ono, iša je. Makar jedan put sam bio kupio i bilo je okej. Okay. Sad da li ti opet ne pojene? Ti 6 eura, ja vidiš. Znači već danas je... To je... Ma nije. Šta je? Ček sad ću vidjeti. Šerko, di si Šverkolin?
Sad ću je koliko je ček. Instant. Juž sam gledao na večer je bila 34, ja mislim. Evo, 34 je, 34 je. A na CD keys, ako nisu... Makar ne vjerujem da su smanjili. Koliko je? Ne, 29. Znači, iz dana u dan sve više i više je, mislim da idu te... Bo... Nemam pojma. Ja sam otvorio lobby, ko hoće neka se joina. Je public, je. Ne znam da li se možete joinat, ko hoće igrat neka dođe. Čekaj, ko mi je rekao? Marta je rekla. Ne znam ko je to, on je rekao da bi igrao. Ne znam da li je to on, on je rekao da bi igrao. Ko mi je još tu? To... Ko je još rekao? Dino, da, Dino nema ni instalirano. 31 like. Dobre. Prešli smo. Gabriel Bušić, pozdrav. Evo ljudi, ko će igrat, sad se može joinat. Da igramo. Ako još neko hoće, sad ćemo... Sad ćemo staviti creative ili ćemo igrat squad. Pa sad ćemo create. Ma kada ne vidim ko je ready, ja uopće mi ne pišu imena ni niš. Treba možda ići resetirat. Ovdje mi je chat, tu je chat. To je to. Evo još 68 lajkova i onda dijelimo giveaway. Bravo. Ja sam Aura, da znam, vidio sam da si ti prva ova joinala. Tako da znam da si ti Aura. A ovo drugo, nemam pojma. Mi dobro ljudiki. 7.5. Neka neko stavi one realistik ove ova... Realistik. Čekaj, di je? Sad kad te uništem, a vjero neka daju. Ala Gren oko 9 ću igrat pa se čujemo. Ajde, ajde Puki. Moraš delat ujutro da moram ja igrat. A ne znam jer ujutro baš ne lajva nikad. Ujutro ne lajvam skoro nikad. Ja sam Fade. Fade, ko je Fade? Fade je možda ovaj tu. Ujutro baš nikad ne lajvan, jer ne znam, ujutro ili si nešto pišem za školu ili doma napravim šta treba, pomoć je tako. Ajoj, zlatni charge. Neko mi je tu u bušu. Čekaj, tu ću... Stoj. Oh, what? Šta sam joj napravio, ej? Karlo, pozdrav, di si Karlo? Zalagalo mi je sve živo. What the... Ko me neko sad zruši
Jadna Laura. Pa, joj, koja je ova sisa koja me sad sruša i... To je strašno. A šteka mi, ne znam zašto, baš nekako mi laga. Aha. Možda je prestala spamet. Čim sam napunio ovaj kompresor. Au. Magic Gamer, pozdrav, Magic Gamer, pardon. Pozdrav, pozdrav. Nema heala, u tome je prvenst. Kim igraš? Sa ovom Marton. Skoro sam rekao Lauren. Sa Martom i sa još dva. Iz četa. Ne znam kako se zove. Au, fuck, neću ima za se spustiti. Ili hoću, dobre. I nemam više mac. A, definitivno sam dead od zone. O, dobro, nisam. Ja sam bez veze ušao u live pošto nemoj ga i onako dobit. Ša to? Valking, ša to? Makšni game, pozdrav, skin igraš. Ja sam napisao Laura umjesto Aura, lol. Ja kasnije govorim, igram sa... I onda... Aura, a Laura... I onda vidim Marta, aha, sa Martan igram. Battle Pass. Ma, Battle Pass i onako ne vjerujem da ću dijeliti još, jer na 100 lajkova nema šans da ću doći u ovom live. Tako da, vrlo teško. Ako ćemo iskreno. Sad imamo 40, evo, i to mi je drago, jer 40 lajkova nismo imali već dugo. Tako da, to mi je jako drago. Ali... Ajmo, ajmo, ajmo. Stepenice su mi rotatane. Viš kako je prošlo kroz svaki ovaj. Gdje su svi? Zašto svi kad dođem gore svi pobjegnu? Može 60, ne. Na 100. To je to, nema manje. Šta je sa Fall Guys? A, Fall Guys nisam igrao... Kad ga mi je... Mateo mi ga je bio upalio pred, ne znam točno kad. Ali nismo ga igrali jako... Alsan je istago, bože. Skoro sam pao. Aj na 70. Na 100 jer to je opet pet ovih. Pet battle passova. Puno je pet battle passova. To vam je 50 eura. Tako da ono, nije malo. Jebe ga. Woo! Imam ja, imam materijal, dobro. Jednu ribu. Sad ću me ruši. Možda malo nego 100. Boka, pozdrav, di si legendo, pozdrav. Aimbot. 40 lajka, da. 41. Hvala svima koji ste like live stream, proširajte i to je to.
ako budemo imali 100, dijelimo ja i Basi ovaj giveaway. Mislim, rekli smo ja i Basi da ćemo raditi giveaway ovih 50-ih, tako da... Ali ne znam... Ali ono, ja ću, ako budem došao na 100 lajkova, stvarno evo ja ću podijelit ove 1-2 battle testa, to je sigurno. Jer 50 lajkova, to je 50, ako 100 lajkova to nije malo, tako da... Wow. Marta će ga ubiti. Au, sad moram dola. Moram Valking, ajde vidimo se. Au. Sad je malo, o, problem! To samo da se ja spojim na high i riješim problem. To je to. Koliko ja imam pobjeđene? Šta ja imam sve tri pobjeđene ili ne? Assist. Ne znam, imam pobjeđene 3 ili imam pobjeđene 2, nisam siguran više ko je pobjedio prvu. Okej, okay, sad vidimo. Nego će biti ovim bušajima 100% spona. Ispod... Aha, penis. A, tu je bush, glanja da... Sudno da neko nije tu. O, neko je gore. Ljudi, ko se nije subscribe, neka se subscribe, neka like, live stream. To je to. Ko želi igrat, može igrat. Ako neko želi doći. Čekaj, on je umro za ne, ovaj zadnji, ne? 45, wow. Šaren. Da me je pogodila, mislim da bi bio rip. Čekaj, ja imam ribe, da.
čekaj, mislim da ga chat možda, ček. Vrati chat. Rešaj ovo. Nije, dobro je. Ok, nije. Ok, jedan je naprijed, Marta je ispred. Oh fuck. Sad će me Marta ispucat. Mislim da mi je sve za reloadat. Odo ja k. Ma di ideš ti k? Ma ne iću k, Dino. Kako podlo. Može 1v1, možemo. Dobro, zatvorio sam jedan box. Wow! Iza leđa, Ne zona! Jebem ti zonu! Patrick Zonta, pozdrav, čas dela. Igramo... Creative. Možemo. Šta je to, a? Joj, nija više vode. Ili like listening, ko nije, samo da se ja... I to, eto. Niš, ja livam creative, idem samo napunit bocu vode, napišite neka pitanja da možemo još malo porazgovarati. To ja livan. Sad mogu upaliti voice. To je to pitanje, kaj da ti postavim za pitanje. Ajoj, teško, to je teško pitanje za odgovor. Niš mi da ću ja tu završiti live stream, pošto osim ako ćemo igrati Smartom Duo Arenu, jedino to. Ej, jo. Ej. Jel me... Me čuješ? Marta. Ne čujem. Čujem te na streamu, ali te ne čujem u igri. Dobra, ajde onda dođi Discord. Aj. Čekaj, ja ću se tu samo mutat. Treba... Jel se sad čujem? Da. Top. Evo te, ja ću da se još za stream.
to je to. Jel mogu samo trio, please? A igrat ćemo duo, igrat ćemo duo. Ne volim igrat trio. Previše. Previše. Bolje je duo, više poena. Ma da, a i trio je, ne znam, više ljudi, više fajta. Ako ostaneš 1v2 možda i možeš igrat, ono, možeš nekog ubit ako ostaneš 1v2, a ako ostaneš 1v3, teško. Rip. Imaš isti broj poena koji ja točno. E, lepo. Ja danas počeo tek igrat arenu, ono, imam 500 poena. Ma mi smo jučer, ja i friend nešto. Ako 2, 3. Možeš duo, možeš kasnije duo sa mnom, vidjet ćemo sve nakon live-a. Ovo će 1v1, pa Kevin, sad smo igrali. Gdje ćeš da landamo? Ma, meni je sve. Ma jel hoćeš rushat, kempat, vinat, šta hoćeš? Ma ne znam, onako, rush neki srednji ako vidimo sigurno. Onda holi. Sve ćemo se dogovorite. Ljudi, zapratite me na Instagramu. Istrijan Donja Crta ili Andri Grbac. Svejedno, možete i oba dva. Imate u opisu Discord, ja mislim, možete i tamo joinat, tamo znamo biti nekad, pričati to. Nekad, misliš nikad. Ne, nekad samo znamo biti. Pitaš Basija za arenu, ko da će ga neko pojest, a ne? Pa ne znam, meni je arena puno zabavnija jer su ma pravi meni igrači, isto, a ne da, oni gotovi. Da. U duosima doslovno od, ja prije od onih 14 kilova koje sam imao, doslovno od ih je 5 bilo botovi. Onda vidim di će landat ovi ljudi. Jan je na žutoj kući kod mene, preput mene. Dobro. A drugi nisam vidjela. Drugi, još su dvojice u zraku. Jebi ga, ja nemam AR. Ima SMG i pištolj. Dobro, dobro, ajde pustim dok su bili zrakni. Nemam shielda, nemam tactical. Super, imamo onaj shotgun kaj zapali sve živo. Aj, oj, on je najgori shotgun koji sam ja ikad vidio u igri ti da postoji. E, ali doslovno, ovo je ta hack izgleda. M da, mali damage. Koliko M zapali samo. Ga, da, pali doslovno sve. To nije shotgun za ubit, to je za napravi samo ubojstvo. To si ti putaš ili? Ne pucam se. Ali bi mogli ti killove dobit. Šta je još dio? Ja sam jednu pa jednu. Pa usine. Sad ću ja. Ma skuću me, jedan to. Jovo, idem do tebe odmah. Ubik šil. Give me that shit. Dva tima su tamo. Dobro, ja idem. Ja evo još malo sam da tu nafarmam paleta. Ja sam na njima. Okej, lik je tu. Bonseri. Na meni su dvoje. Evo me. Ovo ima najbolji. Ne, materijal. One HP ti je. Aaaa, dobro dignut je što nema veze. Koliko godina imaš i od koje sezone igraš? Imam 17 godina, igram ti od uvijek. Doslovno igricu ti igram od uvijek. Ali nikad nisam išao da ću igrat na nekoj profesionalnoj većoj sceni nego ono za zezanciju i... Najprije sam imao kompjuter koji mi nije baš podržao Fortnite kako treba.
Onda kasnije sam dobio, ali ono, nije bilo s kim za igrat. Osnovno, kad mi je Basi prodao komp, je bila 10. sezona. I od onda sam igrao onako, malo bolje sam krenuo igrat. Da, ali nisam imao više skin za igrat. Evo, znači, doslovno, imao sam možda dvoje, troje od njih ono, s kim bi mogu igrati, to je to. Izgleda, kada imaš 12-13 godina, da, to mi svi kažu. Kid. Da izgledam pre mlado, a jebi ga. Evo ti dva minija. Možda bolje. Da, imam. Pa već ja ponijest ove. A pogodila sam zonu. Šta smo u zoni? Je taktika, zeleni ak ne znaš. Da, imam. Samo mi treba municija. Eto, imam jako malo, ali mogu ti dati, čekaj. Imam 8 metaka za shotgun. Evo ti, 10 komada. To mi je dosta. Za ostalo baš nemam, imam sam za SMG puno. Ma ne, za SMG imam 107, za AR92 i za shotgun imam 8. Mi ću ono lutat iza. I ovo. Tu. Ajde samo tako nastavi i čekam, a sto ti će pretlika. O da, ne, čekat ćemo se. Boga mi. A možda i nikad neđemo dočekat. A gle. Moć. Samo trebaš boost. I content. Da, doslovno. A treba snimat, treba streamat, treba... Ja imam volje, samo šta kad... Ta... Usrana škola, ne stigne ništa. Joj, pustio sam otvoren lobby, fuck. Dobre. Di si Belin? Pleševi su tam, daj dođi. Evo. Samo da se pokupim ja za ovog broda. U stvari idi lutat pa ćemo kasnije te splešno. To mi je fora što su dodali ovaj brod iz sezone 8, za koje već sezone je bilo. Da. Tu imaš paleta dosta. Kako je ča? A, grepo malo. Ja doću. Silana, evo sad. Eto. Joj, od svega dobeno ovo smetje od šarnjena. Ma ne, 10. Hvala ti jedan splash. Ma neću, daj, uzmi ili... Skupljaš minije možda? Ja imam 3 minija, da. Evo ti onda još jedan, pa ću ja uzeti splasha. Koliko će još, ćeš još live-at? Ne znam, vidjet ćemo. Nemam pojma. Dakle, se budalo. Da. Jer ne znam, igra mi se Fortnite, a... Kad mogu live-at, ono, kad mogu igrati live-at, onda mi je... Šta je osnovno šla online? Da. Išli su online, ali mislim da samo do kraja ovog tjedna. A možda će i ni produžit dalje. O, koliko me nervira ta bolest, Isuse. Da, mene isto. Katastrof. Joj, tu dolaze oni govnari. Jo, ali ne znam, i to mi je isto bez veze šta su dodavali na u igri su, ja ne kužim. Ne, gledaj, dodali su neko medvjeda.
Medvjedi chest, evo mini i plavi jar. A u zona gledije. Niš, ajmo. Mario, pozdrav, pozdrav Mariju! Dobrodošao na live stream. Daj popitaj Jan Big Shield, ono. A ne da mi se ga pit, radije ću ga uzet umjesto 5.90. Za tih 10 kap... Ima još jedan to Big, čekaj. Ma ništa onda, daj. Onda ćemo skupljati. Šta... Ne, tu sam. Šta ti sve skupljaš? Iman ja medkite, ja imam medkite. Imam tri medkita. Imam ja tri. Oću ja medkite isto i 6 minija. Dobro, onda ti nosi medkite, ja ću bigove. Može. Isti mi je vrag, samo da ne puštamo toliko bigova. Ne, sad mi vrati 5.90, zajno! Sad bi ti nosila sve! To su vam ženske. Sebi tele, se. Čuj to. Ma šta čuj to, pa to je istina. Ne. Možda malo ima to istine. Da je malo bi bilo dobro. A no što nije dobro, smartan. Samo 5.90 to hoću, kaj hoćeš ti? Da, i medkite, i bigove, i minije, i... Ej, jel to je big još jedan tamo? U kući. Nije spašen. To ću uzeti isto. Ljudi, like live stream, još dva lajka do 50 i onda smo na pola puta do GAV-a. Možda čak do 9 sati na večer. Ja samo znači koliko nam je daleko zona. Da. Možda 50 lajkova GB? Ne. To je premalo. To je premalo. Još pa 5 battle passova. Šali mi se da je to... Da je to 1 euro. Šta misli da ja imam para? Basi pa sve nešto tu plaća. Ma to ćemo ja i basi nešto skemijat. Neke giveaway-eve, a? Ma da. Pa treba sad, ako se mislite vraćat, definitivno. Da. Uskar. Ma ja sam odmah rekao da ću ja giveaway počet raditi. Jel možeš nositi još jedan big ili imaš tri? Da, nosi. Da pa bude kova butege. 99,9 lajkova i giveaway. Šta trebaš napraviti? Znači trebaš, to ćemo za idući live staviti te ovaj korak i ta sranja. Znači trebaš biti subscriban. Trebate izgledni ko ja. Da, sad da. Trebaš biti subscriban na kanal, meni i Basiju. Trebaš... Meni, jer ja sam isto. Ma dobro, ma ćeš ti biti tiho. E, supply. Pusti mi ga da ga otvorim za čelim, eto. Ma dugo si sve možeš uzeti. Šta je to opće? Ma to je, ma ništa. Lupa puška. You being targeted, sad ću ga polomit kogod me targeto. Ajoj. E to me isto nervira. Trebaš znači zapratiti Instagram, trebaš subscribe-at mene i Basija. I bit, dobro, na lajkovim, na lajvovima, to je logično da trebaš bit. I to je to. I još nije da li ćemo za Discord nešto napraviti da ne. Jo, ako se oni sad driftaju na nas, ja ću se ubiti. Kom dalje, meni i Basiju. Basi. Ako ne znaš ko je Basi, onda imamo teški problem. Brate, nemam Instagram, sorry. A onda nema veze, ajde. Napravi, zna ja ću. Sa kim igraš? Igram sa Martom. Oni se mlate iza nas. Samo ne znam di. Ovi šta nas prate, pa mi se ne sviđa. Evo, Marta, pozavljaj te Fuse. Fuse, veliki poz. Poznaš Leonarda iz Lanišća, on mi je prijatelj. Ba joj, Leonardo mi je zrman. Leonardo mi je bratić prvi. Misliš Luka Basi? Ma ne Luka Basi, ej, kakav Luka Basi, ne. Ne on. Opet splash i glow. Bože. Basi, ti je youtuber sa 100.000 subscribera.
i moj veliki prijatelj Orka, majka, to će puknut. Youtuber iz Buzeta, tako je. Kako zove na te? B-A-S-S-I. Gle, stvarno ne znaju koje basi je. Pa ne to, znaju to je za se zapitat. Andri, ne basi, nego Bulić, Luka Bulić. Da, da, da. O, Skar. Znači, mi doslovno smo vidjeli jednu osobu koju smo ubili i nikoga više, bože ja dragi. Da, ako ti je spustio na 2 HP-a, ona jadna. Ili, klik, klik. O, evo ga, drugi. Dobijem 60. Da ga ide raz. Na krov se penje. Ušao je u haus. O, više ljudi je tu. Dvadeset dobijam, 20 opet. One shot je ovaj moj. Ušao mi je u box click. Da. Ja sam... One shot! A pre, razplešao se jebati. Splešao se li. Pa umri ti od ove šugave. Daj, razim se po da mogu staviti ovo govno. Gdje mi je? Koliko ih je? E sad ih je tu jako puno. Kempaj, kempaj, ne, izlazi to. Da, da, da. Pola kilometra od kuće. Patrik Zonta, vjeran. A, vidim. Nemoj ni karticu uzimati još, samo ostavi to. Tu je negdje bio frajer. Ako mi bude tu došao, ja ću mu izrediti ti izaz. Ili ne. Kempaj. Ja ću. Hajde. Bož dragi, zašto bih hađan toliko dobar? Editaj mi prokletu piramidu vrahte, da. Kako mi sam taj šađan? What? Aha. Moj bej. To je drugi sviđa tamo, je tako? Moram se dignut na HR. Izabrati njega i Sjana na IG. Tako je. Dobar. Stajat ću tu i to je to. 30 smo dobili. Smo dobili za placement i ta sranja. Da, da, da. 9 ljudi je živo. Ovo dvoje si tu. Je... Evo ga, na meni je jedan. Ne mići se samo. Mhm. Šta je IG? IG ti je Instagram. Andri, ne basi. Da, to sam. Ok, sad bi mogao izaći van, ali neću. Iću si pokupit. Da, šada pokupim. Govno. Kempaj tu zoni si. A ovo je bijel. Jeben ti ovaj trep šugavi. Opet će zapalit lik. Jer je debil. Što su se nasrali ovdje baš ono? Ja ne znam od kud ti likovi sad. Ne, moraš kempat, samo kempaj. A moram kempat jer... Još četiri da ih umre dobivaš placement, ja mislim. Ma da, znam. Ja želim neki kill još napraviti, a... Pa napravit ćeš već kill, mislim to. Imaš materijala, imaš svega. Splešaj se jednom. Ma neću jer ako sad nekog uspijem tu ubit... A ubit ću ovog tu frajera jer je low. Bar je bio. Možda više nije. A je low je. A usine, vam pa pravi. Gore je otišao. Koji govnar. Taj lik non stop bježi, a nema ničega, ni HP-a, ni ništa. Pa izgledano sam. Evo vidiš šta lik radi, kompa moj.
kako ću ga ići ubit, ej, to je strašno. Rađi ti rotiraj zonu, jebeš ti ovo. Oni će ti imat healtha sad, pa moraš pazit. Da idi u zonu, molim te, izađi negdje u zonu. Ovo nije pametno, ova kuća. Svi su teško nabrijani. Samo ne smije graditi od vuda, jer ako gradim od vuda, u mamu mu. Samo se zboksi dva boksa i to ti je to. Moram se bar malo dignuti u zrak. Ali čuva da me ovdje zbore. E sad pikaj na neki kill, znači 7 vas je ovaj, njih je troje, 4, ljevo lik. Da. Čuo sam da neko gradi. Dobro, on samo se zboksio. Da, gore je pukao shield, tako da. Dobro, ova je sam. E, ovo treba. Prejati. Pazi na ove izme da te ne laseraju. Da, valjda neće. Rašate ovaj. Trebam samo imat taj i to je to. Ja se nadam da ću ga uspjeti imati. Ovo nema materijala, Mišće. Ne, nema materijala ove. Dobro. Uzeti mi ovaj drugi kill. Prepostavljam. Neće. Ovaj... Petero ljudi, još 4 ih je, znači... Šilaj sam. Zbog se ovo. A, dva minija slaba. 50 lajkova, hvala svima. Znaš, Leonardo drugog Zermana Dominika iz Malaga. Da, znam. Opa. Top 3. Dobro, znači ostali smo 2-1-1. Rotiraj, nemoj se. Bar da proban uzeti top 2. HR, uzime HR. Da, probat ću. Ultimate ruši to je. Aj, nekako ono. Evo, sako da igraš zvane. Ej, ovaj zadnji, ne moraš ovaj. Probi. Zatim HR samo. Bravo. Imaš 200 materijala. 250. Dobre. Samo ovo da zagradim. Mislim da te KCA. A dobro, ja sam spojen. Ti spojen na planinu, tako da. Sam spojen. A ovo je. Nema materijala. Bravo. Easy carry. Samo nemojte pitat koliko plaća se carry, evo, samo to nemojte pitat. To je to. Dobar. Davex, pozdrav. Nemoj da ću bounce pad nek koristi. Ko, ja? Pa nek, ma ne znam, ja zaboravim to. Lucija, pozdrav. Još 41 like, tako je. A ne, samo najbolji mi je prijatelj, opa. Čekaj, Mario Ribarić, je tebi Zerman možda Frane Ribarić? Češ igrati još ili? Ne znam, šta je da odigramo još jedan game ili je to. Da zatvorimo stream šavinu. Kako ti odšao s tebi, da, meni je sve jedno. Koliko streamaš dugo već? Nemam pojma, 2 sata, 3, 2. Opa, onda možeš gasiti. Hoćemo još. Ja znam ako mi sad uđemo u game da ćemo mi izgubit, da će nas ubit na startu. Da, pa to je sigurno. Tak da ono, ne znam. Bolje da ti gasiš to. Bolje da ugasimo tu. Ja mislim da je mogu igrat, Andrija, ja. Igrat ćemo kasnije. Igrat će on kasnije kad se odmori. Ajde još jedan. Ma odigraj ti solo.
Aj se ne da. Pa baš zato da ispanete Ubera. Jedine kje je tu Ubera, Belin si ti. Kako znaš LOL? Zato jer imaš prezime Ribarić i onda... Ko je Belin? Ovo je Belin ti jedan majmun. Ja Krenem, jesi ti na ovom serveru? A? Jesi ti na ovom serveru, nisi? Kojem serveru? No, ovom poslaću ti. Moraš ući. Moram. Jer će ti ovak sličan izgled server. Kad, kad one što straži kao Diosipa ili Vasiković. Pa šta ćeš ti raditi server? Šta šta? Pa Josip i ja smo napravili ovaj. Aha. Mislim, neće biti ovak, ali ona na tu foru. Ja ti je YouTuber. Isto ja sam ja, a ko si ti? Ma bravo, svaka čast. Ala bok lak noć, ja vidimo se. Ne znam, imam dosta ljudi za završi stream. Kad ne bude bilo nikog, onda ja završavam. Sad je to premija. 51 like, pa ljudi moji. Pa Rejda je nekog kida koji gleda nula ljudi i da vidiš. ajde još, a evo Belin. Otkud poznaš Istrijana? Ko ja poznam? A ja ga poznam ovako iz Vižena. Niš, ma ja mislim da ću ja tu završiti stream, tako da, ljudi moji, thank you so much svima koji ste bili na live streamu, na 50 lajkova, znači... sutra ide opet live. I... to je to, vidjet ćemo samo kad će biti live, da li će biti na večer ili... koji neke ga reke, da viš možda u nekog zato ga zapratite na Instagramu, onda će vam on objaviti na story kad je live stream i onda ćete vi biti upućeni. Košte, ne? Biti upućeni. Ajmo njega onda raidat. Čekajte. Kopiraj. I lijepo pišite tamo Istrijan raid i to je to. Tu vidite, raidajte frajera. Istrijan, napišite Istrijan raid i to je to. Marta. O, co, evo ti Marte, rad. Istrijan, raid. Hvala, rad. Co, evo ti Marte. Super. Ostavite mu like. Istrijan, hvala. Spravite se. I... to je to. Co, jel se sjećaš kad te Marta mogla u klasikala? Ljudi moji, hvala svima koji ste bili na live streamu, to je to, vidimo se sutra u novom live streamu. I to je to, vidimo se.